Dobar dan, drage domaćice i domaćini, dobrodošli ovaj put na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Ono što mi je najljepši utisak ostavilo u detinjstvu je bakina jutarnja kafica koja je uvek posluživala uz domaće slatko. Meni je uvek bilo omiljeno slatko od dunja sa orasima. A kako ću ja to danas pripremiti, idemo da i danas budemo vredne da vam to i pokažem. Ovdje imam dunje. Dunje potrebno očistiti. Za današnji recept bit će nam potrebno 1 kg očišćenih izrendanih dunja. Dunje je potrebno izrendati. A zatim izrendane dunje je potrebno preliti sa vrlo malo limunovog soka kako ne bi potamnile i oksidirale. Sve sada što radite, radite vrlo brzo. Međutim, ukoliko se desi da potamne, ništa to neće promijeniti ni boju ni ukus ovog slatka. U šerpu je potrebno staviti 600 g šećera i preliti sa 250 ml vode. Povremeno promiješati i ostaviti na laganoj temperaturi da se šećer istopi. Dodati 1 kesicu vanilin šećera. Kada se šećer istopio i počelo ovako da vrije, potrebno je ostaviti oko 10 minuta da ova smesa krčka dok ne dobije na gustini. Značite da je spremna za dodavanje dunja onog momenta kada primetite ovako guste balončiće. Sada je potrebno dodati i dunje. Dodajte prvo pomalo dunja, promešajte, zatim dodajte i ostatak. Kada ste stavili dunje, sada je potrebno dodati 100 g krupno seckanih oraha. Sve zajedno promešati, a zatim dodati i pola limuna koje ste prethodno iseckali na tanke kriške. Promešajte i ostavite 20 do 30 minuta da se sve ovo kuva na tihoj temperaturi, ali više nemojte mešati, već povremeno samo protresite šerpu. Kada je slatko gotovo, sada je potrebno vruće sipati u tegle. Tegle možete koristiti veće ili pak ove manje. Vruće slatko odmah sipati u čiste i sterilisane tegle. Odmah dok je tako vruće zatvoriti metalnim originalnim poklopcima i sve ovo radite obazrivo jer je tegla baš vruća. Zatim okrenite na kontra stranu i ostavite tako dok se potpuno slatko ne ohladi. Ovako pripremljeno slatko je potrebno držati na tamnom i hladnom mjestu. Ovako ja pamtim jutarnju kafu kod moje bake, uvijek je ovako kuvala, kao što rekoh, uz neko domaće slatko. Meni je uvijek bilo omiljeno bar ovo od dunja. Nadam se da ćete i vi uživati ovako uz jutarnju kaficu kao što smo i mi. Ja vam želim prijatno.